Određeni broj dece u detinjstvu ima probleme sa kožom poput ekcema ili peruti, a s obzirom da je dečija koža osetljiva, treba je tretirati pažljivo i odabranim preparatima. Porodica Milić odlučila je da potraži prirodna rešenja za probleme sa dečijom kožom. Ja sam majka troje dece i naš najstariji sin imao je dugo godina problem sa ekcemima. Ekcemi su se pojavili već sa nekih njegovih godinu i po dana i trajali su do njegove otprilike osme godine dok se mi nismo odlučili da počnemo da pravimo sapune. U stvari, to nam je i bio prvi motiv. Ekceme smo lečili konvencionalnim metodama, kortikosteroidi, antihistamici. Mislim, ništa se nije, ublažimo te simptome, ali generalno ništa nismo izlečili. I onda smo malo porazmislili i shvatili smo da je to neki njegov odgovor na neke spoljašnje uticaje. I onda smo razmislili malo i shvatili smo da mi možemo nešto od toga da izbegnemo, a to je u prvom redu kozmetika koju smo mi koristili u kući. Ova porodica je skoro u potpunosti prestala da koristi industrijsku kozmetiku. Velika količina hemikalija koje nisu potrebne za nas i ne rade u funkciji preparata, a sa druge strane postoje velike dileme oko toga da li su te hemikalije štetne, jer mi sve te preparate nanosimo na kožu. Koža je najveći organ ljudskog tela, ona upija sve što se na nju nanese. Maša i Dušan Milić sproveli su istraživanje na internetu i shvatili da pravljenje sapuna uopšte nije komplikovano. Naše bake su pravile te sapune i to je poznato kao taj domaći sapun. I onda smo mi malo, eto, probali neke recepte i tako dalje i došli do toga da mi možemo u svojoj kuhinji da napravimo sapun za koji apsolutno znamo šta je u njemu i znamo da svi ti sastojci uopšte ne štete koži naše, mislim i naše i naše dece. Ja sam završio tehnološki fakultet, pa imam tu neko predznanje iz hemije, iz fizike, iz tih nekih prirodnih nauka, pa mi je to možda primčivije, lakše mogu da prepoznam šta i kako i šta ćemo mi kasnije da krenemo da eksperimentišemo, što je takođe jedan deo hemije vrlo zanimljiv. Zahvaljujući internetu i svojoj kreativnosti, osmislili su recepte za domaće sapune različitih namena koje koriste svi članovi porodice. Shvatite da vi možete da napravite i sapun za kosu umesto da kupujete šampon, pa onda da možete da napravite i sapun za veš umesto da koristite deterđent za pranje veša koji je čista hemikalija. Odmah se nekako na to da nadovezalo da i kreme nisu nikakav problem, jer to je prosto malo pčelinjeg voska i malo ulja i to je to. Pa zatim dezodoransi, pa balzami za usne. Znači, generalno, čovek u svojoj kuhinji može da apsolutno napravi sve što mu je potrebno za negu svih članova domaćinstva i samog domaćinstva. Većina sastojaka može se nabaviti u prodavnicama zdrave hrane. Mogućnosti za kombinovanje su neograničene, a osjećaj da ste učinili nešto dobro za zdravlje cele porodice je neprocenjiv. Kada smo se odlučili recimo za sapun za pranje kose. Mislim, opet tu mi je bilo motiv moje dete koje je imalo masnu kosu i prosto bilo mi je žao da pere svaki dan i videla sam da to nešto sa tim šamponom nešto nije u redu. Mislim, nije i kosa bila onaka kakva treba da bude prirodna. I onda smo jednostavno razmislili i rekli, ajde da vidimo šta je dobro za kosu. Dobro je za kosu čaj od koprive, to se zna od uvek. Dobro je maslinovo ulje, dobro je kokosovo ulje, dobro je čičkovo ulje, dobro je etarsko ulje limuna. Pa ajde sada da to probamo. Iz par pokušaja napravili smo sapun koji sada mi trenutno koristimo samo za pranje kose i to je to. Recept za pravljenje sapuna i kreme možete pogledati na www.vodiczaroditelje.rs, a eventualna pitanja možete postaviti porodici Milić na mail maša@milić.biz.